Danas sam ovde sa načelnikom generalštaba i sa naravno ljudima iz generalštaba, iz Ministarstva odbrane, u poseti našim garnizonima Raška i Novi Pazar. Danas ćemo obići ove jedinice koje se nalaze u povišenoj borbenoj gotovosti i koje su tu kao sredstvo odvraćanja. Dakle, mi želimo da pošaljemo snažnu poruku da po naređenju predsednika Srbije, Aleksandra Vučića, ove jedinice su od pre nekoliko dana u sistemu u posebnom režimu rada, dakle sa podignutom borbenom gotovošću, da se nađu za slučaj odvraćanja, dakle da niko ne pomisli da nad srpskim narodom može da učini bilo šta, dakle nećemo dozvoliti, kao što je to predsednik rekao, neće biti više bilo kakvih pogroma srpskog stanovništva, neće biti novih oluja, bljeskova ili sličnih operacija i naša vojska ne želi bilo šta, dakle i predsednik tu veoma vodi računa, naša vojska ne provocira, naša vojska ne deluje izvan svih zakonskih okvira i međunarodnih konvencija, ali je spremna da zaštiti svoj narod ukoliko se dogodi bilo šta što ugrožava njegov život. Veoma mi je važno da vidim da su ovi ljudi raspoloženi, da su sve ono što su učili, ono za što su ih pripremali ljudi iz vojske, da su spremni, da imamo, kao što možete da vidite, svu tehniku i opremu koju smo kupovali, da je ta tehnika i oprema u pravim rukama, dakle se nalazi u rukama profesionalaca i da ima svrhu da zaštiti i naravno njih i da omogući da svaki zadatak koji se stavi pred njih obave. I drago mi je da vidim da su, da je njihov moral izuzetno visok, da su ovi ljudi spremni i da im nije teško što su i u povišenoj borbenoj gotovosti, što ne mogu da idu svojim kućama, zato što ne mogu da budu sa svojim porodicama, jer shvataju koliko je ovo značajno za našu zemlju. Ono što vidimo ovih dana da predsednik Srbije povlači odlične poteze, dakle, radi na tome da se dogodi deeskalacija onoga što je, nažalost, preduzeto od strane prištinskih privremenih institucija. Žao mi je što se veoma često poruke koje se šalju nama, pa i danas od strane i međunarodne zajednice, odnosno pre svega Evropske unije, koji kažu da pozivaju obe strane, iako smo to čuli, naravno, bezbroj puta i bezbroj puta komentarisali, opet imamo pozive za obe strane da se uzdrže od provokacija, da ne čine ništa što bi moglo podignuti tenzije. Šta je to uradila, da kažem, strana Beograda, ajde da tako kažemo. Sve što se dogodilo, dogodilo se, svaka provokacija je bila od strane prištinske strane, svaka. I ono što ste mogli da vidite i na Jarinju i na Brnjaku, nažalost, najnoviji događaj, prebijanje Srba, sve ono što se dešava, ukazuje koliko je predsednik bio pravo kada je govorio da će se to dešavati, da je to deo organizovane kampanje, da to nije bilo šta normalno ili uobičajeno ili očekivano, već baš provokacije kao sa ROSU jedinicama, da se sve dešava smišljeno, ne bili se Srbi proterali sa Kosova i Metohije. I to je zaista užasna stvar da se na to ćuti ili da se šalju birokratska saopštenja u kojima će biti rečeno da obe strane treba da se pozovu na smirivanje tenzije. Šta je to uradila naša strana, ako tako mogu da kažem, šta su to Srbi uradili da zasluže bilo kakav loš tretman i šta su to Srbi uradili da podignu tenzije? Živeli ljudi potpuno normalno, nisu uradili ništa. Niti smo bilo kakvu drugu meru preduzeli. Predsednik je bio veoma jasan kada je rekao, nismo poslali ni vojsku, ni policiju, nismo povukli ni jedan potez kojim bi ugrozili živote ljudi na bilo koji način, nismo preduzeli nešto što bi moglo da se tumači kao provokacija. General Mojsilović je u stalnom kontaktu sa komandantom KFOR-a i trudimo se da razgovorom i preduzimanjem mera iz nadležnosti načelnika generalštaba spustimo naravno i tenzije, ali pokažemo da zaista na bilo koju provokaciju nećemo ćutati, već da ćemo pokušati da je rešimo u tom trenutku kad se provokacija dogodi. Žao mi je što naravno nema veće reakcije, jer očekujem reakciju i Evropske unije, naravno i KFOR-a koji ima mandat da zaštiti živote Srba, zato što su oni ugroženi danas na Kosovu i Metohiji, i naravno da spreče da se bilo ko, imamo uznemirenje javnosti kada vidimo ljudi sa obeležima takozvanih kosovskih snaga bezbednosti koji se nalaze na severu, a imali smo naravno i garancije da se tako nešto neće dogoditi. I očekujemo naravno i reakciju KFOR-a na to, ali ono što je u ovom trenutku važno da se zaštite životi Srba, da se njima ništa ne dogodi, da ti ljudi
nemaju ni prebijanja, niti da neko pokušava da ih im ograniči kretanje, niti bilo koji drugi način. I ovo što se sada dešava, naravno, potpuno je suprotno i Briselskom sporazumu, koji očigledno ne važi za neke. Iako se trudimo, naravno, već 8 godina da primenimo Briselski sporazum koji su i vlasti u Prištine potpisale i dobrovoljno prihvatile, Evropska unija garantovala, mi posle 8 godina nemamo primenu, pogotovo onih odredbi koje garantuju Srbima normalan, lakši život na kraju krajeva, i to je ono što je, valjda su države članice Evropske unije se obavezale da sprovedu takvu vrstu sporazuma ako su bile njegov garant. Dakle, drago mi je da predsednik vodi jednu aktivnu kampanju u kojoj ne dozvoljavamo da nas bilo ko gazi i ponižava. Drago mi je da vidim da Srbija danas ima mnogo više snage nego što je imala u nekim prethodnim decenijama. I mi ćemo nastaviti da radimo svoj posao, nikoga ne provocirajući, ali po nalogu predsednika biti spremni da zaštitimo svoj narod.